posle poraza, dobra energija, komentar utakmice? Pa dobro, mislim, dobro što smo izgubili, ako već gubimo da to bude u grupi od Italije koja nam je to, Kalaj Pomović, treći put u 3 godine, tako da ako je mogli desi poraz, dobro da je bio taj. I malo smo gledali taj meč, malo smo gledali njih i mislim da smo stavili da smo krenuli jako od starta, postavili u ton koji mi želimo i slavimo. Jeste razgovarali juče među sobom, je li bilo nekih motivacijonih govora, nečega takvog? Pa nije, mislim, znamo da je veliki ulog i znamo šta je sledeće. Mislim, znamo gde smo, to je da nam, ako ti ovo nije neka velika motivacija, da onda ne znam šta je. Sledi Litvanija ili Amerika, ne znam da li znaš, Litvanija je vodila i 20 poena razliku, sad je 8 za njih u Ameriki, treća četvrtina u toku. Koga bi voleo? Je li imaš uopšte... Kogu ja dođu, stvarno ne gledam, mislim gledam, ali oba tima su sjajne igre, sjajne, tako da stremit ćemo se bilo to ili Amerika ili Litvanija. Valja, ako možeš reći gde navijačima, zaista su bili fantastični, ne samo večeras, nego generalno. Da, mislim, super je, samo su bili bučni, glasni i neki glasni koji su mislim najviše od starta. Tako da puno mi hvala i nadam se da ćemo se vidjeti u veće kartu. Ako može reći gde samo atmosferi na klubu, stvarno vidi nekako... Pa dobra je hemija od prvog dana, stvarno, od kada smo se skupili. Sad nekako kao da ste eksplodirali. Pa dobili smo. To je ta eksplodija. Da, brate, tako, da kože, mi smo dobili. Ali dobro, mislim, kad igraš sa ovim momcima i kad dobijaš sa ovaj stres, mislim da je što to da ne bude ovako. Jedno pitanje, samo je li neko od vas sugerisao ovaj muzički izbor što puštaju ili... Pa ti znaš, Bog mi se gerisa. Ali sad je ovo, ne znam, neka druga tema. Jedan deo je Bogdan, drugi deo je DJ-a svoju puštao po trendingu. Dobro. Da, ali Bogdan je svoj način drugi. Da, znaš, je tešno. Hvala ti. Hvala.